I pozdrav ljudi, evo nas još jedan epizod Gold Rusha i idemo. Znači, dosta sam se namučio, dosta sam... Ljudi, nestaće mi gorivo ovdje, samo da ugasimo. Da dospemo gorivo. Pokušao sam maksimalno da izvučem sa ovim, da ne pomeram ovu prikolicu, ovu mobil wash plant. Nisam je pomerao, sad sam napunio ovaj. Bio mi je prazan ekskavator. Sad sam ga dopunio. Dobro je. I istresao sam zlato i sve. I evo ga, imam 926 grama zlata, znači skoro kila zlata. Stani, ajde, stvari, da mi ne smeta. Ajde ti vamo. Ovako. Otkačimo mi ovo lepo. Tako je, i samo da ugasimo ovo. Prvo da dopunimo. Dobra. Fuel tank is empty. Empty! Kaže empty je, pa sad ćemo te dopuniti, to nije bar problem. Evo, dopunit ćemo je odmah iz ove velike. I ovo veliko još moram negdje prebaciti da mi ne stoji ovdje, ali za sad je držimo ovdje. I šta je dobro kod nje, znači samo uzmete ovako, cap, naručite gorivo, 1100 litara, i naručite i oko ponoći vam stigne, ali neću to sad da radim. Otkud ovaj? Otkud ovo ovdje? Nemam pojma. Samo da vidimo, samo da ja uzmem, e da, ovaj, ovog dozera sam, uspeo sam da ga prevrnem, i... Mislio sam da ću da ga morati otkopati i to, ali ne, nešto se izdešavalo i on se samo jednom ovdje spavno ponovo. Tako da dobro je ovaj. Nego gdje su meni te kuke? Ja sad hoću poslije ovo da namestim. A ovdje imam, aha, jedna, dve. A gdje su ostale? Gdje su ostale? Dve. Aha, evo tri. Jao, i četvrta će biti negdje ispod garanta, ono. Dobro, nema veze. Ništa, idemo da prodam, idem da prodam ovo zlato. Jesam otkačio prikolicu, jesam. Idem da prodam ovo zlato pa ćemo da vidimo koliko sam, koliko ovo vredi. I evo ga, 36.000, to je sasvim dovoljno. Imaćemo dovoljno za... za više onog... Kako se zove, ni ne znam sad kako se zove, damper, da, damper, htio sam reći dozer, dozer je onaj drugi. Ej, da ga kupimo mi odmah. Znači, pravi sam postao Amerikanac, znači uopšte više ne gasim vozilo. Opa, evo ga, 159.000, mi imamo 177, može, daj mi dva komada, šalim se naravno. Ed, to, kupili smo ga, ne. Uzeli smo ga, rezervisali smo ga, sad ga kupujemo. Jo, koliko mi je ostalo, 18.000. Da vidimo koliko će me koštat. Da ga prebacimo, 1500, može, prebacuj. Prebačen je, tamo je. Sad ćemo da vidimo da li je stigao. I tu je, stigao je to, brate, više. Tebe sam čekao, znači, otkad te čekam. E sada, idemo ovako. Prvo ćemo, znači parkiramo ovog tu, dobro. Sad, prvo i prvo, treba da, aj pomerit ćemo ovog. Vidio, nisam to teo bre, pomeraj ovo. Dobro, ručna, nije povučena, nije, dobro. Ovako, to ovdje da pomerimo otprilike, da nam isto ne smeta, pa ćemo posle. Može, gasi. Gasi, e sada treba... Treba ovo prvo staviti. E sad, dve kuke ovdje, jeli? I dve ovdje, aj sad ćemo da vidimo kako će to da... Evo su. Može. S
Pusti. Gdje je druga? Druga. Može ovdje. I može ovdje spusti. Treća. I sad ćemo imati problem da nađemo četvrtu. Nadam se da ćemo je naći. Ha ja, tu je i četvrta. Dobro. Zakačimo. Mislim, da. Mislim. Ja uopšte ne znam sad kako će ovdje funkcioniše. Sad treba otići po ovog ekskavatora. I onda bi ja to sa ekskavatorom trebao nekako da podignem. Ja stvarno nemam ideju kako će to da... Kako će to da izgleda. Idemo prvo ovako. Dobro. Znači idemo. Ti si na ovu stranu okrenut. Aha, znači ovako. Dobro. Već još imamo i... Onda tebe ovako okrenemo. Ajde, stresi bre tu kašku. To nam sad uopšte ovdje ne treba, tako je. I onda ovako zatvori. E. I sad bi mi trebali nekako da zakačimo tamo to. Ove dve sam zakačio. E sad, blage predstave nemam kako ću dohvatit ove druge dve. Možda sa ove strane. Uspemo nekako, a šta vi kažete? Ne. Aha! Opa! To! Mislim da ćemo tako uspjeti i ovu. Na šta će ovo da liči? Ja blage veze ne. Idemo, sad ćemo da vidimo. Da li će on da ga podigne. I... digging, dobro. Digging, i sad možda još ovo ovako malo. Opa! On je podignut, to je to, u fulu smo. U fulu smo. Dobro. Napet sam ljudi sada, napet sam. Ali mislim da će da bude... Sve kako valja. Ajde, okreći to. I sad samo pravo, a? Ja mislim da je to, da će on direktno da ga spostavi. Sad ćemo da vidimo. To, idemo. Idemo po drugi deo. E, evo ga i drugi deo. Mrak je već pao. Sad ćemo da namestimo ovo, pa ćemo da vidimo da uključujemo struju, pa da premotamo do jutra. Mislim da će to biti najbolje. Opa! Sam ga je postavio to! Mislim da ovo tu mogu parkirat. Stani, ovo da spustim niže, da mogu da... Gasi svetlo, gasi ovo. Da mogu da otkačim ove. Super. Samo da vidimo, imamo mi malu baterijsku lampu. To. Još i u ruci imamo. To. E sada. Šta nam ovdje treba? Ovdje nam treba jedan debeli kabel. Koji, znači, bez problema imamo. Cap. Cap. Cap, debeli kabel. I ovdje isto jedan debeli kabel. Koji sada baš i nisam 100% siguran da imamo. Sad ćemo da proverimo.
samo da vidimo, samo da imamo tanak jedan ovde. Imamo crevo, imamo ovo. Nemamo debeli kabel. Ljudi, idem da kupim debeli kabel i to, pa nadam se da će dosta da bude dan. Pa nastavljamo dalje, da već više počnemo da radimo svoj tier 3. Jedva čekam. E, nećemo ratići do grada po debelo crevo, po debeli ovaj kabel. Isključio sam iz ovog mobil wash planta, tamo isto išao debeli i tamo ću ga ovdje prikačiti. To je to, sad je sve prikačeno, da imamo conveyor belt, bla bla bla, duplex jig, ma znači sve u fullu, pogledajte vi šta je ovdje creva i kablova. E sada samo treba još... Dobro, to nek ostane za ovaj waving table, to ćemo da ostavimo. Ovo moramo da isključimo. Tako je. Da ga sklonimo odavde. Nećemo skroz ovaj... Ajde bre, skupljaj to crevo. Nećemo skroz... Samo vidim. Nećemo isključiti ovo jer treba će mi za ovaj waving table. To ću posle još da prebacim te... Tu pumpu ću da prebacim sa one strane i onda sve sa te strane da mi ide, da mi ništa nije na ovoj strani, da mi sve bude lepo usput. Tako je, pomerimo sad ovog, ajde, op, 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 op. Pomerimo ovog. Stani. Skoro, skoro. Idemo jedan ovakav, ovako. Koči. Ne, neće biti dobro. Idemo još malo gore. Samo da vidite da ovo uopšte nije jednostavno, da vam pokažem. Opa. A. Ne. Ajde, ajde, ajde. Skoro. Skoro. Ništa. Dobro. Napikirao sam ga. E sad ti ideš u staro gvožđe. Nećeš ići u staro gvožđe, treba će nam ona još. Nju ćemo da pomerimo. Ajde ovako ovdje. Za sada. Nek stoji ovdje. Gdje sam ja? Aha. Nek za sada stoji ovdje. Ti mi sad u stvari ni ne trebaš trenutno. Da vidimo ovako. Sad bi trebalo napuniti ovog dampera. To jest, da, dampera. Oha. Ljudi, šta kažete, kakva... Kakav zvuk, kakva mašina. Opet neće. A, kamera u rikverc. E sad, ja ne znam sa koje strane mu je... Šta je sad? Šta je sad? Kreni bre! To! Lights! To! Sad ćemo da vidimo sa koje strane mu je točelica. Da ga mi odmah... Gde se ti puniš, jeli? Ogromni gmazu jedan, vidi koliki je. Sa ove strane, a? Hoćemo dohvatit. Hoćemo, dobro je. 88%, 87%, dobro, dobro, dobro. To. Tako je, zakači. I idemo sada. Idem da ih namestim sve lepo. Enters.
Ajde. A. Pa da ih lepo ja sve namestim pa da krenemo. Da radimo ljudi, da radimo. Da se vadi zlato. I evo ga ljudi, ranom zorom krećemo. 6 ujutru je. Palimo mašine. Palimo sve. Znači idemo redom. Palimo prvo. Shaker. Pali. Pa tromel. Pali. Ali je glasno. Pa conveyor belt. Pa belt container. Pa duplex jig. Pa drugi duplex jig. Ma sve pali. To. Sad još i... Vodu da upalimo, tako je, sve ide, sve radi. E sad čekaj, stani. Ovdje ide voda. Radi, sve radi u fullu ljudi. Evo ga, namjestio sam dampera, nadam se da će to biti to, sad ćemo da vidimo. Pali. Pa da vidimo mi, digging. A? Morat ćemo malo ispružiti ruku. Ovako, a? Hoće to biti dobro, šta vi kažete? Sad ćemo da vidimo. Idemo da uzmemo prvu kašku. Da vidimo. Ovako. 11%. To, pa ja mislim da je to to. Da se ja nešto gleda da 10 kašika otprilike i treba. Ovo je bilo 9%. Da nekih 11 kašika i treba da... 10 kašika i treba da se napuni ovaj. Da vidimo mi odavde da zagrabimo. Pa ja mislim da ga istresa direktno unutra. Da ne prosipamo mi ništa, a? Samo da vidimo sa ove strane. Da, to je to. To je to. 42%. Idemo, idemo, znači funkcioniše u fullu. Ovo mi se sviđa, sviđa mi se kako ovo ide. Ajde vidimo. Kad napunimo ovog, pa kad istresemo dampera. Tako je, 70. Ajde, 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 puni, puni, puni. Dobro. Ajmo. Ja mislim da ne promašujem, da ja u fullu dobro punim, tako mi se čini. Ući ću još u fazon, ovo mi je sad prvo tovarenje, znači odnos s vama, ništa. Nisam vežbao sa ovim. 92 ako ja dobro vidim, jeli? 99, to je dovoljno. Gasi. E sada, tu ima neka dugmat, samo da vidim. A, ne. Evo me u damperu, to. Znači možete da prelazite iz vozila u vozilo. I sad da vidimo mi kako će ovo da izgleda. Sad bi mi ovo trebali da narikvrcujemo, jeli? Ručna.
Show control skako, bad up, bad down. Dobro. Ja se nadam da istrecamo sve kako valja. Ja bih rekao malo da tresemo pored, ali možda i ne. 65%, 62%. Aha, on ga sad. On ga sad puni dalje. Šta smo leteli? A znao sam, u pumpu. Znači ne možeš jednu malu pumpu da pomeriš. Dobro. I sad znači opet... Kontam ovako naparkiramo. Da vidim sad. Ne u ovog. To. U ovog. Mislim da ovom baš i neće ovako valjati. Ali imamo mi još mogućnost da ispružimo ruku. Sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Nisam video ništa. 7%. Pa ja mislim da da, to ok, jer nisam ni redovno uhvatio punu kašiku. To sad još moram tačno malo namestiti kako ćemo, šta ćemo, gde ćemo, kako ćemo. Dobro, 12%. Baš sam ga ono zagrabio, šta vi kažete ljudi na to? Ja mislim da je ovo okej. E sada, ja više ne bih ovdje ovaj početak sada kopao. Mislim, doći ću ja posle ovaj, pa ću sve ovo lepo, ovaj početak izravnati ovdje, sve iskopati koliko god se može. Nego bi ja sada išao i onamo dublje kopao. Znači da ugasim ja ovo. Ovako, sad ću da vam pokažem na šta sam mislio, da vidimo mi kako ovo tu radi. 6%, 18%, bit će para, bit će zlata. Već imam 600 grama, bravo. Hteo sam, znači da odem s ovim ekskavatorom, e sad bi trebalo ovo samo s ovim da izravna malo, s onim buldožerom, da ovo malo izravnam i tu negde da kopam ovako, evo ovdje iz ove rupe. Mislim da će biti više zlata. Ne, ovaj kanal, ja se ponosim na ovaj moj kanal. Op. Znači, ponosan sam s ovim kanalom. Tako da, ljudi, recite mi šta želite. Da li želite da idem redom odavde ovako da kopam ili da krenem iz one rupe onamo? Pišite mi to u komentarima šta po vama... Šta bi po vama bilo bolje i lepše. Mada ja bi baš išao rado ovaj ovako redom, ali bi probao i onamo da isprobam da vidim da li možda ima više zlata, jer znam da nije sve jedno gde kopate. Znači negde ima više zlata u zemlji, negde ima manje. No, sve u svemu, ja ću još malo to da isprobam, da vidimo. Ljudi, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste.